Batindama, njihovog druga vida. Deke i Spikajka posmatraju. Mile unučice. Nauči me deda da laže. Svi u vrtiću znaju da laže. Samo ja ne znam. Kako se to deda laže? Je li to kao kada se izmišlja? Vi, blažena moja, nisam najbolja drugarica, a ja bih voljela da znam da lažem. I da kažem da on nije moj princ iz banke. Danas je Vidov rođus. Obući ću kraljinu na tufnice i staviti novu mašnu na kosu. Kada je Vidov rođendan, obučem haljinu na tufnice, obučem najlepše čarape i cipelice s lakom. Hoću da se svidim Vidu, neću da se svidim svakom. Nema tu ni malo stida. Reče mi da volim Vida. Više me nije stid. I sad ti mogu reći, meni se sviđa Vid, a ne njemu treći. On je na mojoj strani, uvek u svemu, od svih ostalih me brani, jer ja se sviđam njemu. Mi smo se deda zaljubili. Baš te briga, deda. Spavi, stari ne more da dođu i ne moraju da nose poklone. Mogu samo doći da pokupe decu, kao u vrtiću. Danas lepe bit ćemo šašave, dedice.